Kontroverzna zadrugarka i starleta Maja Marinković danas je gostovala u emisiji Premijera Weekend Specijal, gde je govorila o pomirenju Aleksandre Nikolić i Filipa Cara, a ona ih kao uvek nije štedala. Ljudi padaju na žrtve, a niko ne prihvata uspeh. Ja mislim da je to prava ljubav. Oni su rođeni jedno za drugo. Ne šalim se kad to kažem, ona je reality jadnica. Ljudi su toliko ograničeni. Ja sam ga iskulirala kada me je zvao da idem u njegovo selo. Ali uvek imaš devojke čivilku. Navikle su me verovatno na to. To na poziv tako da ide, rekla je Maja misleći na Alex. Odmah nakon njenog izlaganja u Premijera Weekend Specijal, putem Instagrama se oglasio i Filip, koji je tek najavio raskrinkavanje. A njegova objava sve je zaintrigirala, pa su se fanovi pitali da li je ovo odgovor Maji. U 20 časova počinjemo. Idemo se dobro zabaviti. Napisao je car putem svoga Instagrama, a ostaje da vidimo šta će on to u 20 časova da objavi na live-u na TikToku.